nešto sa mlađom, kad se mlađa zezne. Neću kažem u kameru. Ne moraš da znaš sve naše tajne pozorište. Da, to mogu Ameri da otkriju. Da. Ugasi! Ajde još samo daj poklon. O, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Sad ima. Koliko srećnijeg bricu od mene zna. A bravo Figaro, bravo, bravissimo, a bravo Figaro, bravo, bravissimo. Ti se za sreću, ti se za sreću, ti se za sreću svoju ne boj. Prvi sam brica na svetu tom, najbolji brica na svetu tom, na svetu tom, na svetu tom, na svetu tom. A kakve radosti, a kakve časti, a kakve slasti. Beberim biti slavan ko ja, slavan ko ja. Na svetu to. A vežbać. Drži ga ovdje i stavi ga u sporta tamo. Kanapa se odvezuje! Podri, Zlajo! Mađo, ti kaži mi kakvi tamuci. Tako da smo prirodi putni Nemoj, Bane, bre! Kako te ne nervira to čovjek? Možda nije pametno da se sad vozim liftom, ali toliko sam umoran. Posle probi 3 sata pešačenja do kuće, daleko je 14. sprat. Ako lift stane, ako opet nestane struja, a bar se ovde ne čuju sirene i detonacije. Kad voliš ti, to strašno nije, al se čuvaj kada volim ja, škamarim ja, da mene voliš, ali pazi kad te volim ja. Napred torero, veselo u boj, nek smela žut, pun ti grud, pa najljuči kad te sebi ja, nemoj da kloniš glav, jer ženskog okača tebi je dar, tebi je za to dar. Ljubav nestalna ljubav, igrica daje mi son, onja prkosi radost, sve ti leti, daje ljubav, 7, to znaš, to je malce.
da marim ja, da mene voliš, ali pa i da volim ja. Užasno, to pevate sa užasom, da vidite se za vrata, sad to ne ne svira. radi. Sin ljubav i prijatelj. Stigli i maj gosti. Generalna pažnja. Generously. Ja sam si Oblačite obrio. se. Šta čekate? Čiji je to? Čučin, ona košulja, jel? Čučin, pač. Tu piše čije su. Odavde ti si pojavio, ali si nas stavio. Pa ne vidim čega, ne mora to da skinem. Dajmo one. Kako si uzem? Baci ovo tamo. Neće da mi ne padne. On nazad nam. Ovo je bre, Rasta Maksa rade napravila veliko. Ovdje zašiješ, čvrsto, a ovdje veliko čvrsto. Bravo, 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 a sada? Uključujemo centar za obaveštavanje. Beograđani, evo, kao što smo i obećali, mi smo sa vama i pored vas. Znači ono što je najvažnije, ponavljamo, peškiri, čašavi, maramice, stolnjaci u vodu, zatim se izvade malo iz vode, protresu se, ukoliko ima sode bikarbone, ona se prospe se u vodu, natopi se, stavi se na disane puteve, zagrnete se čašavima i ukoliko ne možete idete u podrume, dovoljno je da zatvorite prozore da toksikološki otrovi više ne ulaze. Idemo dalje, dejstvovano je po zucama, dejstvovano je pavalama, po Batajnici. To i ništa nije novo, neprijatelj dejstvuje po Batajnici već nekoliko dana. Ostanite u skloništima i sačekajte naše dalje instrukcije. Gotovo. Studio B, FM Stereo. Ili je se ti šminkaš nešto? Stavljam glupe one Ma brkove. kakvi brkovi, kurac, pa posle pereš brkovi. Da. To apsolutno mora da ispada. Šta još može da se tebi radi? Ništa, perimo se odbaci iz glave. Ali možda ti stoji kostim dole. Treba mesta više. Mogu preko ovog jednim da oblačim to nešto što ljubav stiže. Ali koliko ovo traje skidanje? Pa nemoj da skineš ovo, obučeš drugo. A šta ima Žute rukavice. Da, nema Nećeš rukavica. imati rukavice. Nije dobro, ajde. Nećeš imati ni žuti sako. Ajmo da vratimo. Pazite, mi ovu predstavu možemo da igramo bez Ljudi, kostima, nije to smo problem, nije pokazali. problem. Nemoj sad Šalan. na prvom problemu kad smo se spotakli da izbacujemo stvari. Joco, rekao Ja sam. posle rokera imam fore recimo da obučem košulju. Samo košulju. Što znači da ja ranije moram da počnem sa promenom svoje sa preslačenjem. Onda bi imao vreme. Znači stiže i oca nije problem. Eventualno, znaš da sam ja stajao ovde pripremao kako se zove. Imao sam vremena bar košulju da obučem. Zašto Ćira ne stiže za... Ne, on ode ko brica. Molim vas, ja ću to da rešim, samo mi recite u čemu je problem. Šta se događa? Dakle, ajde završimo problem, pa onda sedemo gore i pričamo. Ne, nego da vratimo. Sve je zapisano. Ali džaba ti problem. Nećeš da probaš da tvoj vidi, ali možda stigne, ali ne može. Ko? Pa Ćira. Za njegov rad, povratimo taj deo da imamo šta on stiže, šta ne stiže. On izlazi napolje treće. Zašto nam služi program? Mi samo da se dogovorimo, da ne probamo, da tako odluka ja bude. sam se sada zajebao. Čira se zajedno. Ja sam mislio da izvlačenje mlađe, inače ja ostajem tu i ulazim i
Kažem, dolazi veliki mađioničar. imaš vremena? Goca ti da stigneš, a? A za Figara ili imaš vremena? Za Figara neće praviti brkove, ako Pravit ću treba... ja sve, nego ću na ovo da obučem taj mantil. Pa naravno, na to oblačiš mantil, to je cijela priča. Ako mogu da To je skinem... glupo kad se Čiro ovo stvarno skine za 1 sekundu. Pokaži nam koliko se brzo skine. Slobodan da mu drži. Umeš ti I kao onu halbu kad... Neko da mu pripremi ko? Kako ko? Peđa, Perke, ja. Ljubav ja u njenom srcu probuditi moram. Viš ti zakasniš na mora. Viš ja kažem moram, udari mamola ti držiš još edur. Zato jednog mladog stranca po imenu Gojko navedoh da s puta skrene i upozna Katu. Pazi, to ćemo tako da radimo. I upozna Katu. I upozna Katu. Imamo to sad, ovdje imamo 2 fraze da sviramo, tačno. Na nagovor dvorske lude pristao je Rado. Ako mu se ona svidi, da zaprosi Katu. Neka dobre sile sveta pomognu nam sada, jer je Gojko za nas, deco, poslednja nada. Ona samo pripravlja, a on možda... Da, on već da, i sad je na kraju bilo. Ona pita poslije. Da? Nema priče, čekamo samo caca dođe. Pa ćemo... Joco, tu. Pa, i sve karte su podeljene i rezervisane, prema tome javite se od ponedeljka ako hoćete da gledate ponovo, a sada počinjemo samo da Branko uriše nos. Počinjemo stvarno. Pomozi Boži Sveti Nikola. Kapu, Branko, ajde dole, Čiro. Čim se... Kapu si imao u ruci sad dok si pričao za televiziju. Dobro. Venite skako. Pa stvarno televizija nas udari, čoveče, opet bez toga... Čim stanete na mesto zavesa. Više jedno. Može, gotovo! Tiše, gotovo zavesa. Krećemo. Otvaraj. Pazite, otvara se zavesa. Nečekamo prvo ostane muzika.
Samo caru silna muka svaku sreću koči. Otvorite, deco, uši, načuljite oči.